A u Bajinoj Bašti od 19. do 23. jula biće održana 24. po redu Drinska regata. Za ovu, jednu od najposećenijih manifestacija u Srbiji, pripreme su već uveliko počele, a poseban akcenat je stavljen na bezbednost svih učesnika. Ispred sportske hale u Bajinoj Bašti uređen je plato na kome je zasađeno više od 1000 biljaka koje će ulepšavati ovaj deo grada. Sportski tereni Petar Sević presvučeni su najmodernijom podlogom. Odbojkaški i košarkaški su završeni prošle jeseni, a ovih dana presloči se rukometni, to je teren za mali fudbal. Obnovljena je i plaža na jezeru u Perućcu uz pomoć hidroelektrane i spremno će dočekati početak letnje sezone 25. juna. U sportsko-turističkom centru uveliko teku pripreme za 24. Drinsku regatu, na kojoj će u sklopu Most Festa nastupiti 21. jula Zdravko Čolić, a 22. jula Kerberi Neverne Bebe. Ponovo imamo iste sadržaje, znači mini sajam suvenira, imamo koncert u gradu, će biti Tropico Band, imamo tradicionalno takmičenje u konju riblje čorbe u Perucu, imamo skokove sa mosta i na kraju, naravno, 21. počinje Most Fest sa koncertom Zdravka Čolića i ono što je veoma važno i što želim da napomenem da od ove godine kupovanje kotizacija za sam spust koji je 22. jula će biti isključivo u Perucu, znači na samim naplatnim rampama, znači neće više biti moguće kupiti u infocentru. Najvažnija bezbednost svih učesnika regate. Koncert Zdravka Čolića je pravi spektakl, uspeli smo da dovedemo znači jednu, aj tako da kažem, možda najveću zvezdu sa ovih prostora. Njegov koncert će trajati minimalno 3,5 sata. Sportsko-turistički centar uspeo je da obezbedi sredstva za projekat mini akva parka koji će biti postavljen pored pontonske plaže na jezeru u Perućcu. Park je namenjen deci od 10 do 15 godina starosti. Regionalna razvoj agencija Zlatibor upravo raspisuje nabavku. Mi smo dobili od ministarstva 1.200.000 dinara. Naš učešće je 300.000, očekujemo postupak nabavke da se završi. Prodaja karata za Most Fest počela je širom Srbije i Crne Gore na svim prodajnim mestima GigStix mreže. Cena ulaznice je 600 dinara za jedno veče. Oni koji dolaze u Bajinu Baštu mogu kupiti karte u predprodaji po ceni od 600 dinara za obe večeri. Njihov broj je ograničen i mogu se kupiti samo lično u turističkom infocentru u glavnoj ulici u Bajinoj Bašti.